Mi smo daleko bolja ekipa i žao mi je što se ovo na kraju desilo. I ajde da to zaboravimo, jer Pirot i Novi Pazar su bili uvek gradovi prijatelji. Pa tako je, ne znam, prosto, eto, desilo se to što se desilo na kraju, baš bez veze ispalo, ali šta je tu, ja kažem, futsal je takav sport, dođe do sukoba nekog za trenoka, prosto su... Za minut se promenio rezultat. Pa, takve su emocije, tako prosto, eto, to dešava se. Novi Pazar je napravio dobru ekipu, drugi ste u zemlji za ekonomce. Ne, evo, mi smo trenutno četvrti, da, imamo solidnu ekipu. Pa dobro, bili ste i u vrhu, ja sam gledao tabelu. Dobro, sad smo trenutno četvrti, tako da... Dobri, to je uspeh. Prosto... Kupu dve godine igrate finale. Tako, i da, igrali smo finale. Bože zdravlje da se to prvo, da odigramo i ove godine što je moguće dalje, pa vidit ćemo dok ćemo da doguramo. Ispade da je sad mali futbol bolji od velikog. Pa, u ekspanziji je, prvo, jeste, prosto, ali opet, dosta problema imaju u futbolu, i u futsalu, i u sportu, i u zemlji, generalno, tako da... Trenirate, sve su ovo profesionalci, koliko ja vidim. Pa, profesionalci, ljudi rade i treniraju. Rade? Rade svi i treniraju. Možda i u stvari dvojica samo igraju. Dobro, ali ste napravili dobru ekipu, ja znam, igrali smo jedno vreme drugu ligu zajedno. Pa, sad mi kažete gde Pirot vidite u odnosu na sve ovo. Mi smo sad neka druga liga, bili smo dosta slabi, dole smo, ali evo, mogli smo sa vama da igramo koliko toliko. Pa, mlada ekipa, ja očekivao sam nešto stariju u ekipu i neka starija lica koja znam, ali... Koji više nisu tu. Više nisu tu i prosto ima potencijala ekipa, treba da se radi, da im se posveti pažnja. Ne znam koliko puta treniraju nedeljno, ne znam kako to šta je, ali mislim da mogu da budu okej ekipa za neku tu drugu ligu.